Cagi, daj bježi, sad se vratio, tebi uvijek treba odmora, ko da radiš punom parom, ti ćeš se mora dobro iskupiti za sve što nisi streamao ako se želiš vratiti u formu. Prvi put sam nešto napravio jer uvijek sam govorio, zapravo neću govoriti jel je ili nije, ali ono, već 4 mjeseca radim na nekom projektu kojeg izbacujem za 4 dana. Nisam ono nikom ni govorio šta je u pitanju, ali mislim da buraz nisam. Jesi. Vajse jesam. Meni nisam. Vajse makedalce jesam. Mene je, ali neću otakti moj. Trebao sad sam ja, ali mi da smo iz većih gradova, rekao nam, vjerujem mi. Čuo sam onako za sebe. Jel ja, izvini što te samo... Hoćeš mi još jedno? Ma ja. Brate. Neću buraz. Aj šta prvo slovo? Ovo je prvi put da radim nešto u 4 slova, u 4... Ikad zapravo ovih 10 godina. Da se klovinta napta. Znao bi da si rekao, možda nisam rekao. A možda jesi. Ali... 4 mjeseca već radim, od kad sam prestao streamat radim ovaj... Svim za 4 dana i bit će ono vezano za... Gledalce, za ljude koji me prate. Malo kasnije ću priča više o tome. Pričao malo detaljnije o tome. Kog streama. Jako dobra priča i nešto što još niko nikad nije napravio od youtubera, ne sam kod nas. Gdje će mi to, gdje će mi to? Hoću mi reći ko potrebno. Hoću, budat, sve ću objasniti. No vidit ćeš za 4 dana familija. Vidit ćeš za 4 dana zapravo. Sjebat ćeš se. Nema niko, brate, od youtuberi nikad ti neće, ne znam, pretračno. Zapravo u jednom, ono u tom... Ne, ne znam, stavno nijem, među majke. Dobro. Napravio sam buraz za ono... S tom ulaznicom koju će oni moći imat, koja je u tom nekom obliku kako će biti neživot kojem, će ono imat pun kurac neki stvari od mene, tipa dobijat će merch moj prije svih, dobijat će poklone od sponzora, iće sa mnom na putovanja. To sam story vidio, vidio, objavio da, pa negativ it party. Ono na putovanje, pravić ono, party, pravić ono, ne znam, privatne partije samo za ljude koji imaju tu ulaznicu, razumiješ? A bit će limited, Pa vidit ćeš kako će da dobiješ. 10.000 euro. Da, 100.000 euro. Osnovno 1% naš publike će moći imati. Top. Tako da ono, bit će baš pun kura stvari. Bit će baš cool. Tu će se svi moći prijaviti uglavnom, mislim, prijaviti, kako ti rekao, učestvovati u to. Ko uzme, uzme. Jel? Ali ono, baš okay. Je... A ko to brže napiši Xboxom, 100%. Tako da, ono, baš dobra priča. Posjeći ti, ono, ispriča malo više. Top, top. Nebitno šaj, nećemo sad o tom pričati, ali vidit ćete zapravo za 4 dana. I to je prilike to.